Idemo na Biser nedelje. Biser nedelje je ove nedelje vrlo zanimljiv. Svi pratite, mi sad ovo snimamo u četvrtak, a reprezentacija igra u petak i mi se emitujemo odmah posle utakmice. Tako da ja u ovom trenutku pojma nemam šta su momci uradili. Naravno, ja svim srcem navijam da pobede i još je važno navijati da Kamerun ne pobedi Brazil, ako se ne varam, pošto to nije nemoguće, Brazil će izići s drugim timom, ili tako? Tako da, ali okej, u svakom slučaju svi navijamo za njih, sve je super. Ovih dana se naveliko pričalo o svim ovim aferama u reprezentaciji, dovodilo se u sumnju sve i svašta, pisali se razne gluposti, igrači su to demantovali, ali ja sam za Biser izdvojio nešto što je po meni onako srž truleži srpskog novinarstva, naravno. U pitanju su Kurir i Informer. Ovo je jedna vest koju je objavio Kurir, Informer je preneo i sada da vidite šta je to što je Kurir objavio. Gej afera trese srpski fudbal, dva reprezentativca su u seks šemi, a jedan se viđa i s naslednikom uspešnog biznismena. Šok! Ok? Onda Informer preuzima ovo. Šok! Ja, mislim što je toliki šok. Ljudi goli od 9. godine, ceo život pod tušem i sa kao šokirani kao. Gej afera u reprezentaciji Srbije, dva fudbalera su u seks šemi, ali ima kao zvezdica na S, ovo da ne bude... Sklonost ka istom polu obojica krio kao paravan im služi to što se u javnosti prikazuju kao uzorni porodični bla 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 bla. Sad verovatno vas zanima zašto sam ovo izabrao. Ovo bi sve bilo normalno da sutradan, nakon što su objavili ovo, novinar Kurira i novinar Informera nisu na konferenciji za štampu glumili najveće patriote koje podržavaju reprezentaciju, poželjeli sreću momcima i malte ne i osudili to što ih pljuju i vređaju po ovim medijima. Dakle, ja se stvarno iskreno nadam da su igrači izignorisali te budalaštine, uspeli da pobede Švajcarsku i stvarno se iskreno nadam da ćemo jednom da postanemo svjesni da ovo ne treba, ovi tabloidi ne treba da postoje. Ok? Znači, sad bi ja rekao šta bi trebalo se uradi, onda će bude, ali ne treba da postoje. Bukvalno ne treba da postoje. Ako će novinari ovo da dozvoljavaju, onda ni novinarstvo ne treba da postoji. Ako nastavite ovako, neće ni postojati. Meni će biti jako drago, jer ja nisam novinar, ja sam komičar, a smeh će uvijek postojati, ili tako, Bane? Tako je, Burazeru. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.